današnjem odiranju bili smo na izboru za domaće predstavnike na prestižnom takmičenju Elite Model Luka. Vidjet ćete Max Marinu posljednju resort kolekciju za 2019. godinu i naravno kao i svakog dana originalni predlozi kako da se izmodirate i iskombinujete. Modiranje u modno srce diranje. Kao što već znamo, pobednici takmičenja Elite Model Luka za 2018. godinu izabrani su sinoć. To su Milica Škorić i Branislav Tomašić. Modiranje je imalo prilike da neposredno pred finale razgovara sa kandidatima koji su ušli u najuži izbor ovog takmičenja, kao i sa vlasnicima modne agencije Models Incorporation. Ono što nas je interesovalo je šta je to što se traži na modeling sceni. Pričamo o modelingu, ne možemo da se baziramo samo na fizičkom izgledu, stvarno, i bez obzira što ste sad rekli, osim personalite, ali stvarno je jako teško sad sve da stavimo u jedan kalup i da kažemo da, momak koji ima tamne oči, tamnu kosu, to je to. Više se tako ne radi, pogotovo u modi, možda na nekim drugim izborima, ali što se tiče ovako svetskih izbora, modnih kao što je Elite Model Look, svi tipovi su zastupljeni i stvarno je presudno ono što momak nosi u sebi i devojka u ostalom, neki personaliti, harizmu. Nije samo personaliti i harizmu, pošto je to sad malo postalo izvikano, i način na koji sebe prezentuje. Prosto, da li može da proda neki proizvod, da li je to odelo, da li je to parfem, da li je to neka kozmetika. Znači, samo prosto taj neki stav i na koji način prezentuje sebe. Što bolje prezentuje sebe, znači da će moći da prezentuje dobro bilo koji proizvod i da proda, jer je modeling biznis. Kada je pitanju ženska lepota, negde i dalje ne postoji tačno određen trend. Možemo stvarno reći da ravnopravno dominiraju i brinete, i plavuše, i crnke. Ono što se i dalje traži, to je pre svega prirodnost. Dakle, da je devojka svoja, da je prirodna, da je to lepi negovan ten, lepa i negovana kosa, zubi, osmeh. Znači, ovi neki momenti, da kažemo, veštačke lepote koji se pojavljuju u nekim drugim sadržajima je nešto što je apsolutno nedopustivo u svetu mode. Mode i dalje promoviše lep i zdrav izgled kada je u pitanju lice, također kada je u pitanju telo, da je to telo u lepoj formi, negovano, fit, pravilna i zdrava izgleda. Zanimalo nas i koliko se često muškarci prijavljuju za ovakvu vrstu takmičenja. I svake godine sve više. Mi smo sa momcima počeli da radimo pre 3 godine i onako u početku prosto su momci se možda i plašili. Bili su svesni svojih kvaliteta, ali su se možda i plašili da se prijavljaju. Prosto kod nas još uvek i onako malo, neću reći tabu, ali i onako prosto možda malo i tako podneblje da gledamo na mušku modu drugim očima, ali sve su slobodniji, sve svesni svog izgleda i mi smo srećni što prosto učestvujemo u tom nekom, kao agencija Model Sync, učestvujemo u tom nekom razvoju pored ženskog, tako i muškog modela. A šta očekuju finalistkinje ukoliko pobede? Volela bih da steknem novo iskustvo i da upoznam nove prijatelje, jer kao i ovde, Elite je velika porodica i svi smo se sprijateljili i bilo je zanimljivo, tako da očekujem još avantura. Čula sam da su pripreme naporne, ali mislim da će to biti dobro iskustvo za mene ako prođem. Ako pobedim, mislim da ću moći nešto da napravim i da ću moći da napučem moju karijeru. Kada bih prošla, svakako bih pokušala da napravim neku dobru karijeru, jer me ovo zanima. Bilo bi mi drago ko god da pobedi, jer samim tim što se nalazimo u finalu, znači da svi imamo potencijala da se bavimo ovim poslom. E sad, ukoliko pobedim, ne znam, radim se svakako odlasku na svetsko finale, iskustvo koje će tamo steći. Moje očekivanja su da nastavim da se bavim time i da postavim što uspešniji model. Interesovalo nas je i da li su spremne na neke promene na sebi ukoliko bi profesija to zahtevala. Od početka sam bila spremna. Čim uđem u ovaj posao, trebamo da žrtvujemo neke stvari i da radimo na sebi maksimalno.
mislim da bi mi sad bilo teško da se odvojim od porodice i prijatelja, ali posle će, ja mislim, biti lakše. Verovatno bih, ali ne nešto preterano. Spremna sam, zato što i sama volim promene i nije mi, ne bi mi bio problem da skratim kosu ili šta već. A momke smo pitali zbog čega su se prijavili i kakva su njihova očekivanja nakon ovog takmičenja. Model Sync sam se prijavio iskreno zato što su mi predložili da se prijavim kao probaj. Biće mi drago bilo ko od nas da pobedi, a što se tiče karijere, nadam se stvarno da će biti sve ok. Ne očekujem ništa sad previše, ali očekujem barem jedno dobro iskustvo. Iskreno, nisam se ja prijavio na ovo takmičenje, nego su me sestre prijavile. Ja u početku nisam znao uopšte u čemu se radi, dok nisam došao na casting. I tada sam, na prvom castingu mi se već svidjelo kako to funkcioniše, kako izgleda i želeo sam da probam, naravno, očekivao sam, želeo sam da prođem dalje, da vidim kako bi se sve to razvijalo i kako bi nastavilo dalje. Moja očekivanja, voleo bi naravno da pobedim, ako ne pobedim ništa, idemo dalje i borimo se. Nisam ni znao da sam prijavljen, odnosno mama me prijavila preko interneta i onda mi je rekla kao idemo do Ušća. U suštini, i završili smo ovde, dali mi samo prijavu, ja sam bio u fazonu kao, pa mislim što da ne. Zanimalo nas je i da li na modeling gledaju kao na posao kojim bi se bavili u budućnosti ili kao na hobi. Više kao hobi, zato što studiram. Prvobitno sam mislio iskreno kao hobi ili zanimljivo mi izgledalo, ali kad sam prošao na castingu, vidio sam da je ozbiljno, u stvari da je posao. Zavisi kako prođe. Ako prođe fino za sad, onda bi naravno gledao kao posao maksimalno. Više kao hobi i radio bi nešto i pored ovoga. Modiranje, kao i uvek, na pravo mesto. Preneli smo vam deo atmosfere koja je pred finale Elite Model Luka vladala u prostorijama hotela Envoy. Čestitamo pobednicima ovog nacionalnog takmičenja Milici Škorić i Branislavu Tomašiću i držimo im palčeve na svetskom takmičenju. Gledate najnoviju resort kolekciju čuvene italijanske dizajnerske kuće Max Mara, održanu u rodnom gradu osnivačke porodice Maramotti. Pred vama su modeli inspirisani avangardnim umetnicima poput Fontane, Manzonija, Novellija, Pascalija i mnogim drugim. Dominiraju zemljani i neutralni tonovi sa teget plavom i crnom, akcentovani tonovima limun žute, akvamarin plave, plavo-zelene i srebrne. Max Mara je predstavila divne modele kaputa sa dva lica, volumizirane siluete i izrađene od kašmira. Ono što je specifično za ovu kolekciju je implementiran kaligrafski print što potiče od Tumblija, Novellija i Kunelisa, famoznih umetnika čija su slova oživljavala na platnu. Dragi gledaoci, uživajte, maksimalno se maksmarizujte i budite svoji. Modiranje!
U našem odiranju vam dajemo kao predloge i kombinacije divne detalje koje možete ukombinovati i uvek izgledati zavodljivo i drugačije u ovim pretoplim danima. Trudite se uvek da budete najbolji u onome što odenete na sebe i da na prvom mestu vi budete zadovoljni vašim izgledom, a onda će i svi ostali koji vas posmatruju takođe biti zadovoljni sa vašom energijom koju isijavate i prikazujete kroz fantastične kreacije koje nosite na sebi. Divne kombinacije koje možete iskombinovati iz dana u dan vam modiranje daje na ovim divnim fotografijama. Modiranje! Našim odiranjem vam dajemo fantastične predloge kako da u ovim divnim letnim danima izgledate savršeno drugačije i zavodljivo, a vi od divnih fotografija odaberite nešto za sebe i maksimalno se izmodirajte. Modiranje!